Dobro, znaš što me zanima, evo, sad trojica ste imali određeni odnos i aferu s Miljanom. U čemu je njena ta... Ja nisam aferu nikakvu. Dobro je vezu, dobro, neki događaj, šta god. U čemu je ta njena neodoljivost? Evo, molim vas, recite mi. Ajde, Zola, ti prvo. Evo šta ću ti ja reći kod mene šta je. Ja mislim da mene nikad u životu nijedna djevojka neće voljeti kao ona. I siguran sam to. Koliko god imao i djevojke i svašta nešto što se dešavalo u mom životu. Ona samo još malo da bude normalnija. Ona samo još malo da bude normalnija. Kad bi malo za nijansu bila, ovako kako je krenula, još malo kad bi bila. Ja evo ovim putem kažem, i evo, znači nema šta, ja bi nju oženio ove sezone 100% i završio s njom, znači odmah išao u svoj grad, u svoje mjesto i to je to. A dobro, tebi su osjedali preko ekrana, ti kad si došao, šta je to? Ona je bila karizmatična preko ekrana, simpatična, pozitivno luda, dalabu, gledaš, jebote, razumiješ, smiješ se. Kad dođeš, kad je upoznaš, kad se ona, kad ona skineš mi... Ne, ne, gledaš, smiješ se, tebi se ona svidjela kad smo tebi, ti si ušao s tebom, sad tebi sviđa. Nego hoću da ti kažem, umeđu vremenu, kako se to sve krenulo dešavati. Prvo pitanje moje, kad si rođena, ona kaže 25. septembar, taj dan rođena moja majka. I od tad sve počinje. A pa to je ta veza, da. A reci, bebice, objasni mi, čemu je neodoljivost mi? Ta njena harizma i spontanost, najviše. Evo ti sad kopiraš mene, ajde. Ne, ja tebe ne kopiram ovo. Niko nije rekao da imam dobro. Ne, ne, kak je on je rekao da je dalabu. Da je budala, da. A Nenad kaže da je harizmatična. Tako da to je presudilo. Kod mene. Dobro. Ivane? Pa, kod mene je presudilo... Ja sa Miljanom nisam bio ni u kakvoj ozbiljnijoj vezi kao što su Bebica i Zola, ali taj period koji smo proveli, kao i svaka žena muškarca koja može u nekom trenutku da te privuče nečim. Sad da me pitaš konkretno čime me je privukla, a da ne ponovim ovo da je harizmatično što jeste, jer... Na primjer, i moja sadašnja i buduća žena je stvarno obožavalac bila Miljane Kulić. Ona jeste harizmatična u nekom trenutku. Eto, jedan trenutak i to je to. Miljana je reality zvezda. Konačno je priznala. Kako priznanje, ovo je ekskluziva. Jeste, ali je... Jedan običan trend pretvorio si u neobičan. Da. Da, ček samo skrolim ovo, ne sve da se vidi nešto što je Miljana stavila. A hoćete da kažete da nije lepa? Hoćete da kažete da u to vreme nije bila zgodna? I sad sam prezgodna. Da nema dobru dušu? Pitao Nenada, on samo rekao harizmatično. Ne vodiš ti misli. Što pitaš Olu i Ivana? Pitao njega, on rekao harizmatično samo. Za Nenada znam. Da nema dobru dušu. A znaš za Nenada. E pa znaćeš i za mene još malo samo. I ima dobru dušu, kako nema. Ima dobru dušu. Da. Ima dobru dušu. Marija, a šta ti misliš, čemu je osnovni kvalitet i zašto je muškarci padaju? U duši. U duši? U duši. Ja mislim u fizičkom izgledu. Jer ona ima dušu za svakog. I fizički izgled. Koliko god da je gaziš, ona opet ima dušu i da ti oprosti. I da ti oprosti i da pređe preko toga. Ali teško zaboravlja. Aha.